To sam na početku najavila, pretvorili smo naš studio, na kratko makar, u frizerski salon. Sa mnom u studiju naša draga Jasmina Jovanović, naša frizerka iz Top Trenda. I sa njom ovog jutra razgovaramo o trendovima ovog leta, kako negovati kosu tokom leta, kako je negovati nakon mora i koje su frizure aktuelne. Ona meni upravo pravi 4 pletenice. Dobro jutro, Jasmina, dobro nam došli najpre. Dobro jutro, hvala, bolje vas našla. Evo, ja najpre moram da vas pitam, vi ste dolazili do sada kod Žike, njemu niste mogli da pravite frizuru, meni možete, pa smo se ovako organizovali, ali me interesuje kako vam se sviđa ovaj naš prostor ovde sada. Prostor je fantastičan. Bili ste gore također. Bila sam gore i bila sam i u starom delu, u prošloj, ajmo mi da na prošloj adresi, i ovo je fantastično. E pa dobro nam došli još jednom, ajmo mi najpre da kažemo našim gledalcima šta je ono što vi meni sad pravite i koliko je to teško frizerima, pretpostavljam da uopšte nije. Kikice pletemo da pokrijemo neke nedostatke ili da... Dakle, imam nedostatak u kosi, o tako? Da zategnemo, da je sačuvamo od oštećenja, posebno od sunca, od vlage, od vetra. Dajte mi jednu gumicu. Evo. Hvala. Mene sad prosto interesuje da kažete nedostatke. Šta to znači? Više da je zaštitimo od uticaja sunca i posebno na letovanju. Dobro, kažete vi sada meni koliko je vremenski vama potrebno za te 4 kikice, da kažemo, i koliko je važno, šta je najvažnije tu, zategnuti dobro da bi to trajalo? Ma to nije toliko važno. Naravno, kikice mora da se zategnu, ali to nije toliko važno za tezanje. Važno je da se kosa skupi i da ne bude izložena suncu, slanoj vodi, u tolikoj meri kao puštena kosa. Dobro, malo kasnije ćemo pričati o tom održavanju tokom mora, tokom leta, ali prosto mene sad interesuje onako vaš utisak o kosi mojoj. Ja je stalno peglam, farbam je na svakih 20 dana, prosto se ta crvena boja nekako ispira. Kakvi su vaši zaključci o mojoj kosi? Kosa je fina, samo treba da se održi. Kosa je relativno kvalitetna, jaka. I mnogo gusta, previše. Jaka, gusta i kvalitetna. Samo treba da se sačuva. To na 20 dana normalno je za spire se, crvene boje se posebno spiru sa kose i ja imam jednu nijansu svetlo crvene boje. Naravno i ja, 20 do 25 dana mora da se farba jer izgubi od intenziteta boja. Znači nije to puno, mislim... Mnogo važnije je nega kose. Mnogo važnije je nega kose pre i posle. Šta to sad znači? Adekvatan šampon, prvo i osnovno dobar šampon. Kvalitetan šampon, bez parabena, bez ovih dodataka, bez sulfata, bez ovaj... Treba žene da izbjegavaju šampone sa... u ovim... sa oznakom sles i sle. Šta to znači? To su vrlo opasni dodaci koji nikako ne bi smeli da dopru na kosu. Odnosno, dajte mi još jednu, evo. Jel to? Evo, još jedna je gotova. Još jedna kikica je gotova, znači brzo to ide. Ali prosto mi interesuje to što ste spomenuli sada da ne uzimati takve šampone. Jel to piše negde? Piše u sastavu šampona, piše. I to, boga mi, velikim slovima. Trebalo bi da piše. To treba izbjegavati jer su vrlo, vrlo opasni. To su u stvari oznake za nedozvoljene, jer zašto nedozvoljeni, zašto ih ubacuju ako su nedozvoljeni, to... To je pitanje sada. Dobro, što se tiče naš šampon, nije dovoljan svakako. Je potrebno, pretpostavljam, balzam, adekvatna maska. Šta je još potrebno? Potrebni su maska. Šampon otvara kutikulu da bi je očistio unutra, a maska hrani, a balzam zatvara kutikulu. Znači, treba nam obavezna ta tri preparata
za zdravu i normalnu kosu, da bismo je sačuvali posebno tretiranu bojom, kao što je moja, kao što je vaša, da, jer ovaj šampon otvara kutikulu, pere, razmašćuje kosu iznutra, balzam je hrani, maska je hrani, a balzam je zatvara kutikulu i problem je samo vreme. Mi obično u frizerskom salonu žurimo za 20 minuta feniranje, za 15 minuta. Nemamo vremena da odstoji maska, balzam, trebalo bi. Za šampon se zna, to se pere za par minuta, mada bi i to trebalo malo, uključujemo masažu glave, da rasteretimo mušterije, opustimo. Mnoge uživaju u pranju. Evo ja uživam dok vi to radite, ja obožavam da mi neko dira kosu. Opuštajuće deluje pranje, a onda 10 minuta bi trebalo da stoji maska, pa onda balzam. Za sve to žena u većini slučajeva nemaju vremena. Dakle, redosled je sledeći. Redosled je tako. Znači, šampon, maska, balzam, je li tako? Da. Dobro, evo moja kosa, ja mogu da primetim da je suva, suviše je suva, i ako koristim te maske, šta, kako negovati tu suvu kosu i kako povratiti? Za suvu, izuzetno suvu kosu, tu su preparati na bazi ulja, tu je vodeću ulogu, ima arganovo ulje, kokosovo ulje, maslinovo ulje, i može da im se doda, može samostalno da se koristi, a može i u kombinaciji sa maskama, da bi se pojačalo dejstvo maske, a može i pre pranja, recimo priprema za more, za veću izloženost suncu, slanoj vodi, vetru, mislim na moru duvaju i vetrovi. Sve ti faktori jako mogu da oštete kosu. Znači, treba je pripremiti adekvatno. Primera radi, mazanje određenih ulja. Šta ženama odgovara? Mislim, za suvu kosu najbolje je kokosovo ulje. Aha, znači neko prosto ulje na koje smo svi navikli. Kokosovo ulje, da. Pa imamo ih u kuhinji, imamo ih uopšte u kući. Pa znam i ono, tipa, da jaje može da pomogne. Može. Znači, onda maslinovo ulje koje svakodnevno koristimo, je li tako? Kokosovo, maslinovo, recimo belanac za hidrataciju kose. Ulje, belanac i jabukovo sirće. Odlična kombinacija. Mora nešto tako da bi moglo lepo da se ispere sa kose, pošto se veže jaje. Belanac se veže za kosu sa uljima. A koliko to držimo na glavi? To može da se individualno... Dajte mi još jednu. Evo, za koje vreme smo završili. Dakle, za pa manje od 10 minuta, čini mi se. Da. To ćemo da vidimo mi kako to izgleda. Ali mogu da vam kažem da sad Žika može da mi zavide, jer ja sam dobila frizuru uživo u studiju. Može. Može to još malo da se dovede u red. Može, ja sam mislila i ovde, ali to bi bilo previše. Znači, ovo. Eto, sad konačno imam frizuru koju mi je napravila frizerka, s obzirom da ustajem u 5 i u pola 6 nikako ne mogu da nađem frizer. Nekog preparata nisam ponela da zagladimo ovo i da ih malo nahranimo. To ćemo kad dođemo kod vas. Kod nas. Tako je, u Top Trend. A mi ćemo sada da pogledamo gde Top Trend možemo naći i otići kod frizerke Jasmine. Evo mi ćaskamo i dalje ćaskamo, ne prestajemo da ćaskamo. Samo je Jasmina onako sada sela, sada ćemo nastaviti naš razgovor. Pričali smo o toj suvoj kosi, imamo i druge tipove kose, imamo za svaki tip kose poseban šampon, je li tako? Postoje šamponi za kosu koja se lako lomi, lomljivu kosu, to su tanke, kosa sa tankom dlakom, porozna kosa, takozvana porozna kosa, koja je vrlo malo treba da se ošteti. Znači, to moramo pojačati preparate. I najbitnije, imamo sad problem sa ovim COVID-om.
posle ljudi, žene koje su prebolele. Opadanje, da? Da, opasno opadanje, boga mi, više od 50%. 70% opala kosa, međutim prođe malo vremena pa se to regeneriše. Uključujemo, bitna je cirkulacija, mikrocirkulacija je bitna. To ako ne može kroz hranu organizam, a trebalo bi, kopriva je osnova, šampun koprive, kapi koprive, znači i naravno aktivnost, masaža glave, Dakle, vrati se posle. Vraća se, ali treba dugo, dugo. Baš imam jedno par mušterija sa kojima radimo na tome. Jeste to starije ili mlađe žene? Pa, ozbiljnih godina, mislim, nisu deca, ali nisu ni previše stare osobe, mislim, tu ne možemo da znamo da li je to od posljedica preleženog COVID-a ili od starosti i nekih drugih bolesti. Trigliceridi, masnoća, jednostavno. Uglavnom, loša cirkulacija, mikrocirkulacija, i mi bismo trebali načinom ishrane, načinom života da poboljšamo to. Ako ne, onda neki adekvatni preparati da bi se sa masažom i delovanjem pomogla cirkulacija. Kako mi sada prepoznamo koji mi tip kose imamo? Pretpostavljam u konsultaciji sa vama frizerima, sami ne možemo, teško. A kad odemo, mislim, da kupimo, mi kupujemo bilo šta, ne bi trebalo tako. Ne bi trebalo. Pa trebalo bi da se posavetuju sa svojim frizerom, odnosno sa nekim ko se razume malo, ili u prodavnici sa, ako prodaju, trebalo bi da znaju šta je. Kažem, ponovit ću, slez i sle na ambalaži, jer to je oznaka na spisku sastojaka. Jednostavno to nikako. Vi ste frizeri, kao i ugostitelji, bili mnogo pogođeni pandemijom koronavirusa. Nije se radilo, bilo je to teško vreme. Jel se vraćaju polako mušterije, jel ima posla? Kako izlazite na kraj? Pa opuštenije smo malo, međutim najavljuju se ponovo nekakve mere, vidjet ćemo. Šta će biti, imamo kodeks, mora da se poštuje u radnji. Znači morate sve epidemiološke mere sprovoditi? Sve epidemiološke mere mora, maske su obavezne, evo i ne. Nosite svakako u frizerskom salonu? Nosimo, maske, vizir, sredstva za dezinfekciju, ruku. Ako mušterije nemaju maske, imamo mi. Pridržavaju se svakako i oni. Pridržavaju se, trude se da se, malo smo se opustili. Pa kao i svi, kao i svuda, mislim, prosto, svima nam je i dosadilo. Ostavilo je traga, vraćamo se u normalu, kada će biti kao pre, vidjet ćemo. Vratila su se, što je važno, i mature, svadbe, pretpostavljam da imate guže. Šta su trendovi ovog leta? Šta najčešće mlade devojke, onda neveste traže za frizuru? Napokon smo raskrstili sa peglanom i ravnom kosom. Ima tu i tamo, ali što se meni sviđa, prirodan pad kose. Što prirodnije. Šta to znači? Pa treba ispratiti kosu. Znači, kosa je kao vaša, recimo, blage lokne, urađene figarom ili presom, ili isfinirane nešto tanjom četkom, da onako ležerno da pada, ne mora da se peglaju kose. Mada je vaša dosta gusta i trebalo bi, odlične su te kikice, neka kikica ili malo nešto da ni idu širinu, da nije mnogo. Moja kosa je previše gusta, dakle ona buja ovako. Nju treba spustiti, ukrotiti kosu. Ali peglanje nije dobro, tako? Pa nije, ja preporučujem curama, osušite prirodno lepo, a onda je protrčite, to je neki moj izraz, protrčite presom. Zašto protrčite? Kratko, brzo. Ako baš mora, vrlo kratko i brzo, i obavezan, ali obavezan sprej za ispravljanje kose. Sprej, je li tako? Sprej, da. Jer on mora da, nešto mora da zaštiti. Ako smo uradili sve ono pre, znači, adekvatnim šamponom oprali, delovala maska, balzam, onda ide sušenje kose peškirom, prosušimo malo i obavezan sprej. Presa ide na sasvim suvu kosu,
nešto pre upotrebe prese, da se isprska, pripremi kosa za peglanje, da se zaštiti od toplote prese, bez obzira što su prese od ovog materijala keramičke, ne oštećuju mnogo, bez obzira toplota, posebno sada u ovom periodu i posebno posle mora i posle, baš se nekoliko dana unazad katastrofa od plave kose. Traže minival, traže iz crne u plavu, jako duge kose, to je vrlo... To sam čak i ja radila, dakle, ja sam 3 puta stavljala blanš za mjesec dana, to nikako nije dobro. Meni je koža glave bila oštećena, ali kosa nije. Pa imate lepu kosu, samo adekvatno šišanje i eto tako neka. I adekvatna maska. Maska, manje peglanja na temperaturu 200 stepeni, ja tako peglam, ali to je previše, ili da? Jeste, ali neće, niža temperatura neće, zato kažem, protrčati. To znači povući brzo, brže nego inače, da se ne drži presa lagano, da se kosa treba da bude lepo suva, pripremljena i to bi bilo to. A od ovih frizurica za mature, to su mahom lagane, odnosno ja ih zovem pevljive frizurice, kako kosa, to treba frizer da prepozna. Taj kvalitet kose, lagana kosa koja leti, lako može da se lokna, znači vrlo lako i brzo može da se napravi frizurica. Adekvatna četka, kažem, preparati i onda malo se... Meni je to lagano. A što se tiče punđice, to neko preferira? I punđice, opet su, kažem, lagane, leto je. Ranije su punđe bile punđe, pa se to radi teško. Ali ovo je sada nešto, uvrtite ga figarom? Uvijeno, malo, malo podignuto, nešto pada, visi, nešto se, mislim, eto. To je ono što je trenutno. To je ono što je trenutno i što manje vremena za kosu, a da to deluje lepo. Ja više puta citiram neke moje kolege evropske, svetske, Monika Bellucci, J.Lo, frizurice, čitavi timovi rade da one tako izgledaju. Naše cure, naše devojke u gradu imaju to prirodno, samo treba ispratiti. Ne znam i im kažem, ne razumem zašto hoćete da budete totalno drugačije. Znači, frizer treba da odredi, to je. Priroda je takva kose, znači, vaša kosa može da se malo slomi, da se lagano ispegla i to je to. Eventualno ispletu kikice, koje, kažem, za more su izuzetno dobre kikice ili neke lagane punđice za prirodnu kosu, prirodnu uvijenu kosu, koja je suva inače. Što se mora tiče, na što treba obratiti pažnju, kako se ponašati, o čemu voditi računa? Pa prvo treba, kosa i pre mora treba da se podšiša ako je potrebno i da se, kažem, ponesu adekvatni preparati. Pre ulaska u vodu mazati ulje, arganovo, maslinovo, malo čas sam rekla, i šeširima zaštititi od sunca, lep šeširić koji će da podignuta kosica malo, šeširić od ozgo, pre ulaska u vodu namazati neko od ulja ili neki sprej za zaštitu da ne prodiru, jer slana voda u kombinaciji sa suncem, mislim, oštećuje malo kutikulu dlake, to opet treba duže negovanje posle. I ispiranje posle izlaska iz vode, obavezno ispiranje kose sa normalnom vodom, slatkom vodom, tako da, i naravno, lagane neke, nikako fen, nikako nošenje, ostavite žene prese, kući, fenove, figara, viklere, samo prirodno, ono što znači priprema pre i posle, opustite se i uživajte u moru i suncu. Mislim da je bez veze opterećivati se nošenjem svih ovih stvari na uštrb preparata, recimo. A onda odemo tamo pa kupimo šta nam se nudi, a to bude obično u turističkim mestima nešto što možda i ne razumemo i ne poznajemo i to je, eto, to su neke stvari koje... A posle dolaska, znači posle letovanja, onda
idemo ponovo. Kod frizera, pa onda savjetujemo. Da vidimo šta ćemo dalje. Hvala vam puno, Jasmina, na ovom gostovanju. Hvala vam puno na frizuri. Mi se svakako vidimo u frizerskom salonu. Hvala vama. Eto, čuli smo, posjetite i vi Top Trend, a posjetite i Dagi Plus.